Ćao drugari, ovdje mali Đole. Sad ćemo znači da igramo malo mini collection tournamention. Samo da promenim naziv videa. Znači danas je utorak. Znači stavit ćemo ovako video mini collection. Tournament. To je to rešeno. Znači naziv klipa je promenjen. Što znači da sledi, da slede nevjerovatne borbe, nevjerovatne zezancije. Pa ne, čisto da ispoštujem Join the Game, malo i ovu igricu. Pošto ima ovaj mini collection tournamention. I rekao malo da podelim svoje iskustvo. Znanje, jer je znanje imanje. A bez imanja nema ništa. E sada, znači ovdje treba da biramo kartice. Ove kartice su nam ponuđene. I sad ja sam danas razmišljao koje kartice mogu nekako da reše ove tankove tipa Peku, Goblin Djinn, onda Royal Djinn i Musketarke. E, onda je eliksirna mašina isto kritična. Rekruci. Biće vrlo zanimljivo. Nisam baš mogao da odredim tačno koje kartice bi mogle da reše situaciju. Ali otprilike ovo je neki moj odabir. Znači, razmišljao sam da Royal Battle Ram bude moj glavni napad, a i da Lightning bude kao neka odbrana za njega ili zamrzavanje, freeze. A sve ostalo da pokušam nekako da se odbranim. I što se tiče, znači, prosjek svih ovih mojih kartica je 3.4. Što je ekstra. Šta kažeš, čega pročitam? Pa znam da želite, ali... Jeste odlična igrica, evo preko ovog, znači Streamlabs. Preko toga streamujem. Pošto hteo sam, znaš, malo da snimam zato što mnogo sam dobar ovdje u Clash Royale, zato što još sam bio i master, u masteru 1. I baš iz tog razloga. I ajde malo da se igramo. Ma nema što da te bude žao, slušaj, YouTube je jedna borba je. I ne može preko noći da se dobiju subscriberi, tako da, subscriberi. Tako da samo opušteno i oslobođeno. Če si bude. Insta Arhi donja crta teca. To mi je Insta. Ja, znači, ova ima dečkić kulicu, tako da moram da razmislim kako da ga rešim. E sad, ja bi ovdje mogao freeze. Da imamo šta će tu da se desi. Opa, dečko! Ćao, zdravo!
pao je na foru. I sad ako baci opet u kulicu, ja imam lighting. Ajde, baci je, sinko, to lutko moja. I rešen, ali za malo. Odlično igra. Tako da će da bude malo problem ovaj da ga pobedim. Ali dobro, nikad se ne zna ono. Tako da idemo dalje. Sad ću da bacim opet princezicu. Pa ondla. Ondla. Battle Ram. Pa onda freeze. Pa onda čao zdravo. Ja, ovaj miner lagano me rešio. Ne mogu da verujem kako kuče. Odigrao je vrlo, vrlo provokativno je odigrao, svaka mu čast. A lal mu kača mak. Odigrao je ekstra, znači mnogo bolji deck ima od mene. Svaka mu čast. Da, nisam imao nikakve šanse, pošteno. Tako da prva borba je protekla vrlo, vrlo loše. Ali nema veze, idemo, znači good game i palčevi. Idemo dalje. Vidimo šta kažu. Turn off. Evo pozdrav za klan. Ljubi mali Đole. Samo da pogledam dek. Aha, nije izbacio dek, da vidimo koji dek ima. Znači ima Mega Knighta, Hoga, Archija, Dark, Prince, Rage, Bebica, Wizard i Inferno Zmajče. Pa, dobar je. Mada skup je za moj ukus. Treba da se gledaju kartice, znači koje su... čiji je prosjek eliksira 4.0. Znači to treba da bude maksimalno. Tako da baki, sad ću da mu napišem, dobar je. To je to, znači ovaj prijatelj me rešio, da vidim, znači imao je ipak možda čak i brži dek od mog. Ali dobro, idemo dalje da vidimo kako će da se nametne igra. Pošto još uvijek nisam baš dobro razradio strategiju, ne znam sad, pošto prvi put igram s ovim dekom. Normalno je da malo kuburim. Tako da, nema ničeg lošeg u tome. Reši bre ove male kučiće bre, dobre lutko. I sada, ja vodim. Da vidimo šta će to da se desi. Na ovoj adresi. Ruši Wizarda bre, ruši ga. I princezica vrlo lagano, ja ću ovdje sa... Jao, rešio me. Nisam se nadao tome. Jao. Odličan, bravo, good game. Svaka čast. Izvukao se. E, sada... Biće zeznuto.
Vali se Baki, laku noć, pozdrav. Da, da, ovdje će da bude vrlo, vrlo zeznuto. Vrlo confusion. I don't have many options. Oh my god. Crazy men's, crazy kids. Oh fuck. Yeah, fuck yeah. Opušteno Baki, ej, uopšte se ne ljutim, ej. Samo uživaj ti, Baki. Ovaj dečko je, znači, vrlo crazy guy. Znači, ne znam kako ću da ga rešim uopšte. I jej, kako sam se izvukao, ha ha ha. Ekstra. Idemo dalje. Da vidimo. Turnov da vidimo, znači ogledalce. Arči. Znači tu je promijenio je jednu karticu. Pa ne znam, dečkići, ovo je sve to stvar, ovo je vaše strategije, ne znam. Znači, ako vi dobro igrate, znači, sa tim dekovima, onda... Nemam ja tu što da pričam mnogo. I onda kad više ne budete mogli da prelazite iz arenu u arenu, mislim u više arene, onda menjate dek. Ili nemam pojma, ili... Menjajte kada se more dekovi, nemam pojma. Ajde, neću ništa da napišem. Da ne kenjam i ja mnogo. Idemo dalje. Znači, good luck i palčevi. Nomo. Numo. Ili kako se već čita. Idemo, znači, princesa će ovdje da izdominira. Opa, veštica. Što kažu, vič je bič. Au, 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 au. Vrlo obećavajuć meč. Kakva tragedija, mislim, ovaj, ima da se dogodi na ovom terenu. Mislim da će da bude vrlo, vrlo kritično. A možda neće. Ma lagano, bre, lagano. Još jedan Dark Goblin. E, Darko, Darko. Darko Goblinče.
Za malo da udare. Dobro, potrudili se. I malo ću da se vratim. I znači sad čekam Mega Knighta da idemo da ga baci. Ja znači jedinu odbranu za Mega Knighta imam mini peku. I ovo je dobro ispalo, ekstra. Dark Goblin, reši ga peko mini. Le, znači ovdje sam obrao Boston. Boston je znači obran. I Mega Knight. Znao sam da ga čuva za kritične situacije. I jao. Dobri, ruši ga. Baš je mica. Jej! I na kraju sam pobedio. Good game. I palčevi. Što znači da, znači otvaram prvi chest. To je gold chest. Dobro, ništa posebno. Znači, da, cilj mi je znači da dođem do opabato. Legi chest, ekstra. Može. Znači, druga pobjeda je ovo. Da, druga. Good luck i palčevi. Da mu zahvalim na poljupcu. I znači krećemo vrlo lagano. Nećemo da žurimo. E sada. Malo mac. Reši ga bre peko bre. Reši tu gamad malu. Da vidimo šta će sada se desi, op i bam, ekstra, bomba. Znači ovaj dečki će ima da bude opran. Da vidimo koliko skida lighting, znači 307, ekstra. Znači ja sa munjama i frizom rešavam meč, ekstra. Neću da žurim. Opa, eliksirna mašina. Bomba, dečko. Znači, ovdje imam friz. Bomba. I ovaj dečkić je rešen. Miner ima da bude srušen od strane peke mini. Onda. Sad idemo samo maksimalno. Znači sad kad se malo već izglupirao, neka izgubi do kraja. Dečko, gdje si pošao? To je to. Nije imao nikakve šanse. Dobro, u stvari ovaj dek je ekstra. Pošteno, good game i palčevi. To je znači...
moja treća pobjeda. Sad ćemo da vidimo ovaj meč. Da vidimo kako je Turnov odigrao. Da vidimo koje kartice imaju na raspolaganju. Dobro, vidim da znači čekaju da se napune eliksiri, što je dobro. Znači dok se treba da se čeka tipa da se napuni do 9 i onda da se krene. E sad ovo što su radili, što su bacili znači dva vizarda na istu stranu, to nije dobro zato što može kometa da ih reši lagano. I jedan vizard čak može da reši lagano dva vizarda. Tako da je kritično da se stavljaju te kartice. Dobro, ovdje se hog probio. Mega Knight je rešen lagano. Dobro, vrlo, vrlo lepa igra. Pošteno. E, sad Mega Knight. Ma stupa. Na terenu, bravo. Lepo, lepa igra, lepa igra. E, sad je jedan odustao od protivnika, tako da... 100%. Da, evo ovaj uopšte ne igra, pa da, odustao je. Ili mu je ukočio mu se net ili tako nešto. Dobro, to se dešava. Bravo, Turnov. E, sad idemo da nastavimo ovaj mini turnament. Znači, good luck i paučevi. Znači, krenut ću sa princezicom. I onda sa Royal Ram. Lele, znači bit će kritično. Evo ovaj dečkić možda me i opere. Ne da će da me opere, nego ima da me odere kao Musa Jarca. E, ja ovdje sad imam samo friz. Ajde još jedan put udari. To lutko mini. Bravo, tri puta. Bomba. I princeza, znači moja princeza level 9 rešava princezu level 10. Tako da, gdje si pošao šarane? Džabe si bacio pare. E sad, ja ću da krenem ram i ice golem. I sada imam lighting. I kakva strategija neverovatna, lele, lele, šta mu radim, rođo moj. Šta bi ja sad ovdje mogu da radim? Mogu bi da zaledim tipa. I sad ovdje da bacim ice golema, ovdje da bacim male kusturčiće, da ručkaju ove barbarijane. Berberi, brice, divljake. Tako da, to je to, ja ga rešavam sa munjom, nebeskom. Tako da, nema greške, greške bez.
I mi, ovaj Peka, veliki Peka. E, sad je problem. Veliki problem, preživjeti u ovako surovim uslovima. Ma brate, be, brat, baš te briga, be, čoveče, ti si bre dovoljno surov za sve te surove uslove. Ti si bre ono bre, totalna surovina bre. Ali ipak nisam. Mogu da rešim, ali ima da me reši. Tako da, pukao sam. Good game i paučevi. Svaka čast, nisam očekivao velikog peku. Ajmo jednu 2 na 2 sa turnofom. Čekaj da vidimo. Ajde, šerujem u klanu. Idemo, znači tu je turn off, good luck i paučevi. Ja ću da krenem sa valkiricom. Opa, opa, Đurđo, di ste pošli šarani, kako nas oprali, a lalinka čamak. Baš im se žurilo. Da vidimo šta ćemo sad uradimo. Znači ima freeze što je zeznuto. Ne sme da udari, ne sme da udari ekstra. Ali, slabo, slabo. Znači, ovaj meč je bio za plakanje. Evo još jednu. I onda da nastavim sa... sa turnirom. E sad ja bi ovdje mogu da zaledim. Ekstra. Dobro, ovo prošlo. E sada, znači Arčija mogu da rešim sa bec. Možda nije trebao da baci, ali dobro, evo ću da ga zaštitim sa kosturom. I ovdje smo ga već ugasili. Au. Very nice work. Ne, ovi protivnici su nas oprali. Da vidimo sad šta će tu da se desi. Op, znači Mega Knight rešava.
za malo. E, ja ću da krenem, znači, moju kombinaciju sa druge strane, da vidimo kako će da, baš me zanima kako će da se odbrane, nema šanse. Pa gde ste, bre, pošli, bre, ej. Džubrad, oni misli nas da pobede, jao, e, kučići mali. Nema ništa. Situation rešena, complication. Ovi šara nisu gotovi. Au, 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 au. I ovo je bio napad, very nice napad. I moj hog, da li treba samo jedan put da udari? Samo jedan put udari, lutko moja. Lutko moja, lutkice. Sreće moja, srećice. Good game. I palčevi. To je to, baki. Pogrešio sa Smajlića. Eh, ovaj. Tako da, sad snimamo dalje. Mogu bi da stavim da se otvara ovaj silver i idemo ovaj turnir. Znači, good luck i palčevi. Znači, sad ću da krenem sa ice golemom. I onda može ram. I sad imam ove munjice. Što je ekstra, ekstra. I ima da zaledim i to je to. Kako bi, bravo, rešio Sparkija, ekstra, ekstra. Ovo me baš, ovo, mislim, pravi tajming sam uhvatio. E, sad ovaj šaran, ne znam šta ga čeka. Zato što će mini peka da reši Wizarda, pa će ovaj Ice Golem ove Skarmi. I ja sam na konja. Ja ovaj bomber ima, znači da me zeza. Jao, bombere. Ali dobro, nećeš i da budeš baš toliki problem. Bićeš problem, ali mali problem. I ja ću ovdje da bacim mini peku, pa ću ove kosturčiće. Jao, možda nisam trebao, jao. Onda će ovdje Mega Miniona, pa će onda Princezicu. I onda mogu Battle Ram. I da li će da udari? I udara, bre! Dobre, sine moji! Ekstra.
Pazi ti koja greška, koja greška na terenu, koja greška, sad će mini peka da reši bre, reši te budale bre. Au. Na kraju je on rešio budalu. Dobro, imam kraj, tako da ono, ne brine me. Da li mogu sa freeze da rešim ovu situaciju? Ne mogu. Ništa, glavna kula neka mi ostane. Tako da... E sad imam freeze. Freeze će to da reši. Pa onda munje. Vrlo, vrlo kritična situacija. Vrlo kritična situation. Laganation. Kakvu volju ovaj dečkić je imao, ja ne mogu da verujem. E sad da vidimo da li mogu da rešim sa... Moram da zaledim džina, moram da zaledim džina, jao! Loš timing, loš timing. Destineco, legendo! Šta ima baki kod tebe, jesi mi dobar? Bilo je kritično, dosta kritično. Znači imam 3 izgubljene, još 2. Upa, dobro, dosta sam dogurao, do 3 pobjede, nije loše. Što kažu, on uvijek može gore. Kako mrzim ovu kometu, znači, sada će da vidimo moj glavni napad, glavni adut. Morao sam ovo da uradim. Mada dobro, sad kad pogledam nije to loš potez, pošto ovaj elektrozmaj ne znam koliko košta, ovaj da 5 eliksira. Lele, mega knight. Desi be, prijatelju moj. Esi mi boban. Kako onda se reši, pa... Sad ćemo malo da razmislimo. Možda malo peka ima ovdje da pomogne. Da, pomoći će peka. Onda bi mogla princezica tu da upadne u celu tu šemu. I nije to ispalo tako loše.
Evo, onda ću da krenem sad ovdje sa Ice Golemom. Pa onda Mega Minion. Pa možda ovako. Da. Pa onda princezica. Pa onda mini peka. Pa mega minion. Pa onda Ice Golem. Pa još jedna princezica. I sad meni se ovdje princezica nagomilala. Dobro me je rešio. A, lala mu kačumak. O, desi, daki. Dječoče. Pozdrav za tebe. Živ bio. E, ja bi sad ovdje mogao led. Bum. Prođi to, buraz. O, hvala, hvala. Ljubi mali đole. Lela, ga nima da mi je rešio ovo za malo. I rešio me sa kometom, najgorom karticom, znači koliko je mrzim. Zi ti mn bio. A, živi ti bio, aha. Hvala, hvala. E, sada da čijamo još jednu. Znači 4 izgubljene i 3 pobeđene, mnogo je ovo slabo. Možda sam ipak trebao da promenim dek. Nema veze, baki. Razumeo sam te. E sad, sad će baš da bibne pitanje kako će da se odbrani. La, ne mogu da verujem. Kako me rešio, znači... Eto, to je to, kad su pitanje u eliksiri, nagomilao sam se, ne znam koliko sam uložio eliksira u taj napad i na kraju on me rešio sa Skarmi i još je sačuvao Huntera. Đubre jedno, kuće. Šta bi ja sad mogao da uradim i da preokrenem ovu situaciju, ovu tugu, ovu nevolju? U moju korist. Teško će da bibne. Baš, ovo će da bude baš teška borba. Ubiše me bato mučki u stomak. Nemam nikakve šanse. Buraz moj. Boć. Mala mac. Šta se ponadao? Kuće jedno malo. Sad ću da krenem, znači... drugu strategiju. Što znači, ima da promenim... samo da se odbranim. I onda krećem u drugi napad. Mislim, umenjanje strategije. E ovako, da vidimo sad šta će da uradi. Ja sad imam freeze. On nema odbranu. E, jes, malo mac nema odbranu. Alamu vera, svakom u čast.
Nemam šta da dodam, znači odrao me kao psa. Možda bi friz mogao da me spreči taj skarmi. Da, to je to. Ekstra. Onda ja ovdje mogu da uštedim. Jedino sa, to je to. On je znači bacio... I ja sad opet imam, znači... Ja ovdje mogu Ice Golema. I sad ja imam opet napad. I sad on će sa skarmi, ja ću friz. Ćao, zdravo. Kakav preokret, dame i gospodo, drago slušateljstvo i gledateljstvo, profesionalizam, šta da kažem. To je to, mnogo je zeznuto kad se promeni strana, zato što se protivnik navikne na jednu stranu i onda samo to forsira i onda treba da se krene na drugu stranu i onda se zbuni. Protivnik se zbuni i ne zna šta će i onda usere se u gaće i... I teška je to priča za njega, razumete vi mene. Idemo, good luck i palčevi. Very nice. E sad kako će da se odbranimo to, znači nisam baš siguran. Ali pokušat ćemo nešto da improvizujemo. Baš smo i malu štetu smo naneli na onu kulu, u stvari nikakvu. Štetu nismo naneli. Stream je nešto zezo. Ne znam šta mu se dešava. Vlade će da proradi. Ajmo streame, proradi lutko. Nemoj da me peglaš. Brate slatki, kakav napad. Svaka im čast. Pa ne može ovdje. Ovdje treba da se, treba da napravimo dobar redosled kartica. Tako da mnogo je ovo teško da se odbranimo od džina i balona. To je mnogo, mnogo zeznut napad. Tako da nemamo nikakve šanse pošteno. Možemo sada da se zezamo. Stream zeza. Ne znam što to radi. I ne znam da se vraćamo, znači uživo u programu. Ča, dobro večer. Yes. I znači pukli smo. Da ja odigram još ovu jednu, dok mi je internet još uvijek dobar. Idemo, good luck i palčevi.
Da vidimo sad kakav je ovaj dečkić. E sad da vidimo šta će ovdje da se desi. Aha. Znači tako ćemo prijatelju, a? Sve, znači ovo ok, on je uspeo da uštedi na eliksirima, ali ako on ne baca kartice i ako mnogo Kenja. Znači kad pričam mnogo, znači lagano gubim. Šta ja mogu da uradim? Ajmo da pokušam ovako nešto. Pa onda imam freeze. I jao, kakva greška. I jao. Dobro je, znači zahvatio sam bombera. Ekstra, ekstra, ekstra. Ja mislio da nisam. Bombona. Da vidimo nekako da rešimo ovog mališana. Na neki način. Treba će mi sreća. To je to. Ekstra. Ekstra, ekstra, ekstra. I ja ga znači rešavam u kolu sa lighting. Opa. Znači, on sad ima... I ja ću da zaledim i šta se dešava? Znači, ja imam ovde... moram ovako da ga rešim. Moram da ostavim ovog Mega Knighta da mi rešava glavnu kulicu. I onda sad nekako da pokušam da... Ajde, freeze, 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 idemo freeze. To, lutko, moja lutkice. Sreća moja srećice. I kraj. Good game. I palčevi. To je taj rad, mislim, ono. Nema greške. I znači treba da streamujem znači još 10 minuta, ali ako budem pobeđivao. Znači, do legi česta imam ja bato u još 6 borbe, pa to će da bude mnogo teško. Znači, ne prekidam stream sve dok ne izgubim. Idemo, znači, krećem sa princezicom. Mega Minion, imam Lighting. To je to. Ovdje imam Mini Peku. Ovdje imam Freeze. Freeze.
Ekstra. Ovaj deck se ipak pokazao dobar. Od 5 pobeđenih imam koliko? 5 izgubljene. Ili ne, 3, 3 izgubljene. Ne, 4, 4. Dobro, nije tako loše. Može to da bude mnogo, mnogo loše. Reče sam, znači, ovaj napad. E, sada da rešimo i ovog Royal Gina. I će da bude rešeno. I to je to. I znači mini PK rešava lagano, lagano samo, opušteno, opušteno. Sve ok, sve ok. Jej! Izvukao sam se. Znači, ovo je šesta pobjeda. 2000 zlatnika, ekstra. Idemo dalje. Znači, tek sam se ovaj uigrao. Tako da će si bude. Krenut ću prvo s ovim malim kosturčićima. Onda mogu ovako, pa mini pekica. Imam freeze. Pa onda da zaledim. Onda ovdje mogu mega minjona. Šta god lag bre, to je bre čisto znanje bre dečko. On će meni good luck, džubre jedno. Neće da može, prijatelju. Šta li ovaj Arči glumi? Šta glumiš bre ti, dečko bre? Alo bre. Gle, izdobijao se, dečko. Gle, puca me, džubre, jedno. Prodano. I ovdje imam friz. Ajde bre, vizarde bre. Ćao, džubre, jedno. Čibe bre. E sad, ima da me napadne, znači sa golemom. To će da bude baš teška priča. Treba će mi inači u odbrani mini peka. Koga nemam, trenutno. Tako da mora da razmislim opasno o budućnosti ovog gejma. I evo ga, tu je peka. Tu je peka. Ima da reši ove dve bitange. Znači ove dve bitange moram nekako da ih rešim, ne znam kako ću. To je to. Znači sad, sad tek peku moram da bacim. I bit će vrlo kritično. Da, da, da. Jao, jao. To je to. Đubre jedno malo. Znači ima lagano da me reši. Jao,
Jao, rešava me. Nemam nikakve šanse, good game. Bro. Alan mu kačamak. Nemam nikakve šanse. Bravo, Baki. GG. Desi Kiki, pozdrav za tebe. Ej. To je to, znači što se mene tiče, znači ja sam uspio da stignem do 6 pobjeda sa onim dekom. Znači, znate, kad budete pogledali ovaj video, da nikako nemojte da koristite ovaj moj dek koji sam ja znači koristio. Njega znači zaobilazite u širokom luku. I da mogu evo final battle da odigram. Da, izabrao sam ove kartice još juče. Ok, znači final može. E, good luck, e, palčevi. Ovdje ću da krenem znači sa Royal Genom. Kako volim ovo, znači... I kometa! U ovakvim situacijama, znači, obožavam kometu. A u stvari, ono... Ne volim tu karticu uopšte. Gde si peko, peko? Pa ću ovdje valkiricu. Neću ništa, ima da štekam eliksire. Pošto ova valkirica može da reši situation. Onda ovdje mogu huntera. Pa mogu Royal Gina. Pa mogu Night Witch. Ovaj meč, znači, ja mislim da će da protekne dobro. Po mene, naravno, po protivnika, mnogo loše. Ali šta je tu je, neko mora da pobedi, neko mora da izgubi. Reši bre tog hoga bre, tu bitangu malu crnu, đubre jedno malo. Idemo, još jedan Royal Jean, još jedan bre. I to je to. To je to, ako bar nisam u onom turniru izdominirao, bar sam izdominirao ovdje. Good game, pogrešio sam, good game i počeo. I to je to, drugari, nadam se da ste uživali u ovom klipu i lajkujte, subscribeujte se. I to je to u suštini. Pa se vidimo u sljedećem streamu, možda ću da streamujem kako se zove brava igrica? Brawl Stars.
tako da će si bude. I sve najbolje. Pozdrav!